Srpska teniserka Aleksandra Krunić nije saglasna sa idejama Novaka Đokovića o finansijskoj pomoći niže rangiranim kolegama. Krunićeva je učlanjena u VTA veće igračice i smatra da su teniseri sami krivi za ono što im se događa. Teniserke nisu saglasne i ne žele da plaćaju 600 ili 700 ostalih teniserki. Složile su se jednoglasno i ja sam saglasna sa tim. Mislim da bi trebalo da bude isto za sve, iako sam ja uvek na pravednoj strani. Ako Grand Slam daje novac, onda bi novac trebalo da dobijaju teniserke koje igraju na Grand Slamu. Ako ne uspeš da se kvalifikuješ na najveći turnir, onda svejedno nećeš dobiti ništa. Neko ko nije u prvih 500 zaradio bi više novca nego neko ko jeste. Zaradili bi više novca nego što bi igrama za godinu dana, poručuje Aleksandra i nastavlja. Ako je teniser godinama među prvih 500 i ne može da priušti trenera, onda je jasno da je u problemu. Svi teniseri su prošli kroz to, rekla je srpska teniserka. Za kraj 57. teniserka sveta objasnila je da zna kako žive teniseri van top 200. Znamo kako žive teniseri koji nisu među 200 najboljih. Međutim, ako tražite od teniserki da vam daju $30,000, oni će se zapitati kome ja to pomažem. Ili oni koji dobijaju novac pitaće se od koga je to, zaključila je Krunićeva.